Dobro jutro, Sunburste. Šta? O, zdravo. Bez obzira na to koliko puta ga pročitam, Hohenmov vodič u čarobnu arkanu mi nikad ne dosadi. Ako ti tako kažeš. Imam još jedno pismo za tebe iz Cyrus Hollowa. Naravno. Šta je ovo? Da li je moguće da iskušavam efekat cerebrativne transmogrifikacije opisane u poglavlju 17? O, moj slatko obeležje sija. Moje slatko obeležje sija! Znam što to znači! Zašto vičem? Moj mali poni, moj mali poni, moj mali poni, što prijateljstvo sada donosi. Moj mali poni, da mogu da dele sa mnom vaše avanturu, zabavu, ljubav, hrabrost i odanost, da budu dobri i veseli, čarolijom smo vezani za kraj. Vi ste meni najbolji drugari. Moj mali poni, prijateljstvo je čarolija. Roditeljska mapa. Princezo Twilight, ovo je velika čast za mene. Mislim, jeste, zar ne? Ja sam pozvan u misiju prijateljstva. Naravno da jesi. I to mora da je posebna misija. Niko vam ponevila do sada nije bio pozvan. Ako su ti potrebne smjernice, samo kaži. Ja sam bio u prilično mnogo misija. Bio si u jednoj, Spike. A to je prilično mnogo. Starlight, znači da smo oboje pozvani, ovo je sjajno. Da, sjajno. Zar nisi uzbuđena? Ti i ja u misiji, zajedno. Izvini, ti nisi uzbuđena što ideš u misiju sa mnom? Ne, mislim da. Skroz sam uzbuđena jer idemo zajedno, samo nisam baš oduševljena odredištem. Cyrus Hollow. Da, kuća. A, divno. Znate, ja mogu da idem ako vas dvoje ne želite. Ja sam nešto kao stručnjak.